U petom kolu Prve lige Srbije fudbaleri Užičke Slobode dočekuju ekipu Smedereva. Utakmica se igra u subotu od 19 časova na stadionu Radomir Antić u Užicu. U četiri do sada odigrana kola Sloboda još nije zabeležila pobedu, pa se tako sa dva boda nalazi na deobi 13. pozicije tabele Prve lige Srbije. Bilans učinka su dva poraza i dva remija. Mislim da smo odigrali jednu kvalitetnu utakmicu, takmičarsku, da smo otišli tamo da se vratimo sa pozitivnim rezultatom. Vratili smo se sa pozitivnim rezultatom, iako smo na kraju isto mogli da pobedimo. Kada kažem vratili smo se sa pozitivnim rezultatom, naravno da mi svaku utakmicu idemo da pobedimo, ali svaki bod na strani je dobar. Zašto? Zato što u proseku kada bi uzimali bod na strani i tri boda kući, mi bi igrali u višem rangu. Tako da to sam ja rekao i mojim igračima. Napravili smo dobru reakciju posle primljenog gola, imali smo svojih situacija. Ono što me raduje da smo u odnosu na prošle utakmice bili dobro popunjavali tu završnu trećinu terena, bilo nas je u završnici onoliko igrača koliko je trebalo da bude, koliko smo i radili, tako da to je ono što me raduje. Dve utakmice poslednje nemamo poraz. To je isto dobra stvar, ali isto tako sam i svestan da mi četiri utakmice nemamo pobedu i to je najveća odgovornost, naravno, moja. Tako da imamo sutra jednu lepu priliku da damo sve od sebe da ova dva boda protiv Kolubare i protiv Mitrovice potvrdimo. Ja sam rekao mojim igračima da imamo jedna dva papira i da moramo da ispečatiramo, da nam treba pečat da bi otišli na neko lepše mesto, a taj pečat su tri boda sutra. Užičanima sada u goste dolazi Smedereva ekipa koja u dosadašnjem delu prvenstva nije zabeležila ni jedan poraz i koja i tekako zna da igra na rezultat. Dolazi nam ekipa Smedereva koja nema poraz. U četiri utakmice ima tri nerešene rezultate i jednu pobedu. Ekipa koja je čvrsta, agresivna, koja zna da igra na rezultat. I gledali smo ih i njihove, naravno smo videli i vrline i mane. Ima dosta vrlina, ima i nekih mana koje ćemo sutra dati sve od sebe da iskoristimo na najbolji mogući način. Radi se o jednoj ekipi koja ima sklop iskustva i mladosti, tako da nas neće očekivati, ne očekuje nas ni malo lak zadatak, ali kada nešto u životu želiš, i kada hoćeš i kada možeš, ništa u životu ti nije teško, uvek ćeš naći način da dođeš do pozitivnog rezultata. Što se tiče zdravstvenog biltena, znamo svi za Aleksandra Cvetića, da ga ne spominjem. Isto tako, ja moram da se izvinim jednom momku, to je Dragoljub Radoman, koga nisam spominjao na ovim konferencijama, zato što je on u prvoj nedelji pripremnog perioda se povredio i nije sa nama prošao ceo pripremni period, ali ja sam naravno u kontaktu sa njim i želim mu što brži oporavak i nadam se da će se što pre vratiti, tako da mu se izvinjam ovom prilikom, a zna i onda da se mi čujemo i da mislimo na njega svi, i Luka Janković ima parne žute kartone. Tako da to je što se tiče zdravstvenog biltena, što se tiče utakmice, rekao sam sve i nadamo se dobrom rezultatu. Imamo jedan domaći zadatak, pošto protiv ekipa koje su Novajlije imamo dva poraza, to je OFK Beograd i to je Tekstilac. Treba nam da popravimo utisak što se tiče Novajlije i da se svi zajedno sutra radujemo. Momci u crveno-crnim dresovima obećavaju da će na terenu dati svoj maksimum i da će uz pomoć navijača, za koje veruju da će im i ovog puta biti vetar u leđa, stići i do prve pobede u ovom prvenstvu. Kao što je šef rekao, očekuje nas jedna teška i veoma zahtjevna utakmica. Kao što već znamo, ekipa Smedereva u sadašnjem delu prvenstva nema poraz. Ali što se nas tiče, igramo na našem stadionu pred našom publikom, koja nam uvek daje dodatni vetar u leđa i nadam se da ćemo zajedno uz njihovu pomoć doći do sva tri boda koja mogu da nas znače mnogo u daljem nastavku takmičenja. U narednom kolu fudbaleri Gradskog fudbalskog kluba Sloboda gostuju u Novom Sadu, gde se sastaju sa ekipom Mladosti. Novosađani u ovom kolu igraju u Šapcu protiv domaće Mačve.